İyi da trafalı sad moć. Idemo. Hajde. Rangel. Samko. Ready. Klikaj ready. Evo da vidimo. Evo ih moza klika ready. Ba Sašika uletimo s njima. Jo, lano, uletimo s njima pa i pobijemo. Ali ne mogu ga pratit, ja ću pratit naš live. Znači neću ja pratit tuđi live dok moj. Jel ću ubra uopšte tu sad? Jeste, da. Samo jedim pa odmah u mikro. Jaj, alarming, znači friend. Pa jesam ja, pa čovjek, alarming ne jede dok ne upali igricu kontakt, znači ne jede. Pa znano nije jeo. Da bi večeras mogu. Namjerno da bi večeras mogu meni cmakat na uho. O, te cmakanje više. Daj naučit s ovim igrat, valjalo bi. Sučim. Ma MK 14. Na 2 metra idi lagano. Pozdrav Ahmede, hoće li šta ima? Jesse Čančo. Ima gore stvari od one kad ne ugasiš master volume, brate, pa ti počne ovaj avion odbrojavat, uho. Aha, ima, brate. Kad počne žuta i padne ti pored tebe ona bomba, a to je crvena. Oho, pozdrav Emra, selam i Sema, šta ima Sema? Amo, ćemo standardno ili ćemo jasnaju? Ma standardno. Aj standardno. Ili ćemo jasnaju? Standardno. A možemo i sjedeći, brate. A jasna je, skači jasna je. Jebim vas u usta! Evo. Ma loš muze, ba Čančo. Loš muze, haos ba. Igram se rano, ba. Niđe ne možeš igrat. Igra s Bošnjom, ba. Bošnjom botina. Ne može nako. Brate, ja uđem, znači samo Bošnji kaj da ga usta jebijem i to je pa to, ništa više. E, ajmo vamo na ove kućice, one su zgrade pune izgleda. Ili neću? Koje kućice? Ajmo na zgrade, ma ajmo na zgrade ipak. Programije smo to. Ajmo zgrade, treća je slobodna. Nije. Aaaa, jedna je slobodna. Nije veze, ja odo na treću. Ja sam mrtav čovjek. Šta me boli, briga. Allahu akbar! Šuti ba. Imam pušku. Niješ vjerovat, imam pušku. Nemam revolver. Šta mene briga? Eh, idemo ubit ovog što je na ovoj zgradi. Znači, neko upozna Rafal po mene. Uspio sam pobjeć. Imam... Gdje, ubij ga, programir! Tako, rad nešto. Diži. Mali još. Ide neko, programir. Nije metaka. A ja, debil, nisam čuo. Šut. Juj, Samko. Ti smrtav čovjek. Sad ću ja njih iznenad. Ma neće bi svima bolje, kod nas barem neće bi bolje. Evo Samko uzu, sad ćemo... A svi znamo šta se dešava kad Samko sad ćemo uzme. Jesu oni, je li moguće su ušli u ovdje one? Nisu ba. Gore su. Gdje se healaj ba? Ma nema nikog kod tebe. Ne znam šta ti čuješ samo, ko ja ne čujem nikog tu ba. Bio ovdje, fakat. Ma nema nikog ba. Vjerujem da nema. Ovo je da u drugoj zgradi. Evo i sad čujem. U drugoj zgradi. Eno je. Uuuu, džiko nebo, crno nebo. Pa koga pucaš? Pa nije očiš otiče. Neće on tebe čekati. Treći sprat. E, moj Samko. Treći sprat se, a druga, znači... Pa brate, ima i na sve strane. Ma da. Ima, eno vidi, svio. Eno, vidio sam. Svio. Jebi ga. E, Sanko, nemoj M-ku igrat. Oooo, ali ćemo selam, pa šta ima, brate? Selam. Evo, pomalo. Jeste puni? Nismo, hajde ulazi. Nismo, hajde upada. Ja, Iriš.
Što, šta je se slušao mojim, šta je problem s Eva? Jel me čujete vi dobro? Nisam, što? Jel to što? Nisam, brate, što? Live, brate. Kad se hodalo desno, ti si gledao lijevo. Gledatelje, slušatelje. Nisam, brate, nemam pojma. Stvarno, nemam šta, nemam, ništa nisam dirao. Ajde, šuć, brate. Omaži Bog, braće Srbi, evo, bono. O, Amer Šarić, ma ne kasniš, taman na vrijeme, izginuli dva put do sad. Ništa ja nisam. Dobrodošao u klub, sjedi udobno se. Svaka čast, kogod je došao u klub? Petar, just subscribe, ali ovo je danas subscribe, ja mislim. Ne, veze, bitno se spomeni. Allah ga nagradio. Amer Šarić, da li je to Šara? Ili neki drugi Amer Šarić, ili Amer Šarić kojeg ja znam? Hajde teba, buraz. Evo, crni se. Oj, crni se, pa crni se, šta ima crni se. Šta se ovo Sanko poslao? Tu ćemo se sres. Ma, postavio onaj thumbnail. E, Jarane, isto si, pa jesi ti zombi na ovom thumbnailu? Nisam, brate, ali pa, isto, brate. Kako da jesi, brate? A dobro, šta bi, ne može nikom ne uljepšat da ga jebeš. Trebao si ti tu, Jarane. Pa šta je ovo, ko je Ajriša zvao? Šta je Ajriša zvao? Šta je sad? Čubro, izašao Ajrišu, šta je za buraza? Ma ništa ovo nije Loki, Jarane. Nema veze. Ja. Ali ja ne čujem Čubro uopšte, ono, Ajriša. Čubro rekao Ajriša. Ići planjat, ja ću. Ma ne čujem ja ni Čubro ni Ajriša, ba. Ni ja ne čujem. Ma haj, redi. Igrači ljudi. Bolje su u drugom kanalu. Pozdrav Ajla, pozdrav. Evo sam koji imaš, Mahsuz. Ajla živa bila. To je ona što ne mora objašnjavati, ne bi shvatio. Ja, to je ta. Ali salam Mahsuz za Ajlu, draga Ajla, ne dam ja nju nikome ba. To prati stream, to lajka, to komentariše, to... Svaka, to donira, to... To donira, to... To bi doniralo da more. Ja, to, da, to bi doniralo da može. Ajriša je zbacilo, evo i Buraz je zbacilo. Nije ti je... Nije, Buraz je tu. Buraz je tu, a Buraz ima neki. Evo, Jariš. Jariš je tu. Evo, dobio sam koji srce, daj lip. Evo, srce nazad, pokazujem ti, ali ne vidiš. A trebamo igrat, onaj, Sanko, da ubacimo i tebe barem. Pomozi mi to, pošto ti imaš lijepu facu. Mogu vam nešto reći, a da se ne ljutite. Hajde, reći. Šta je? Mene ovo zabagalo. Može li liv meć pa ponovo, čeka. Pa hoj ti liv, aj meć, aj Sanko ćemo sam igrat. Ne može ni chicken out. Jepo. Pa neće onda ni Ajriš, oče Ajriš se kreće, dobar, ali ja ne čujem, tu je najbolje kad ne čuje svoj Ajriš. Jesu avion? Ja jesam. Ajriš, najmigni dva puta ako su ovi on. Česte, fukare. A česte, Ajriš, fukare jestina. Pa dragi, Ajriš. Evo, Buraz izašao. Ajmo čekaj da vidimo će li Buraz ući. Haj. A mada neće, ali nema veze, haj. Pa igrat ćemo bez njega. A ja, šta? Samo skrašite tam na kraju, pridrežite. Samo sjeverni. Haj, severni. Ajde, dok je upalio mikrofon, otišlo sve. E, moj Ajriše. Hoće li tu Buraz? Buraz. Ako ništa iskoće, on sigurno... Ušao sam što sam ulovio. Možeš li vratit se? Kako? Eto te, ubačen se. Pa ništa meni napiš. Skoči iz aviona! Piši ti, treba ti sad... Skoči iz aviona! Treba ti pa da... Kako aviona? Skoči iz aviona! Ništa mi ne piši, ja sam u lobiju. Treba možda redi... PUBG, light, what, nothing, brate. Treba vam redi. Sema, pa napisan je datum, brate, još malo. PUBG, light. Imamo team, s nama dva. Aj, zagi. Ti, Sema, dobiti jedini nešto. Jedini, baš.
Vidit ćemo na koju te poziciju. Pa what nothing, to je do grafički, razumiješ. Toliko mi je dobra grafička da prikazuje lajtaru ko pravi, to je do toga. Sad ćeš vidit po nekom. Ko je auto uzeo jebot? Neko od njih uzeo. Neko od njih. Ja nisam. Ja sam opcu i bižim. Dobro, da stali su, sad će nas sve je, da nas na guzu. Neće, neće. Neće, neće. Ja našo, od oružja imam samo tavu, sunce moje. Evo kalaš. S kim se pucat? Ja niski. Eto sude, prilazi jedan od šeka vamu. Da, znam, čujem. Iza šeka je još uvijek, Suljo. Bravo, Suljo. To je to. E, mamo, ovdje je 2-3 tima. Buraz, jesi ti došao? Znamo. Jesam. A nema odakle i ne pucaju jebo. Ajde, gdje si ti? Blizu tebe, brate, ima na ovoj zgradi pored mene, frajer. Tam je se kako dokopat, šljema kakvi i... Ime takve, ne, imam 40 komada i evo... U dubi, tavu i tavu nagla. Jele? Na najbolji. Ček, ovdje u ovoj. Na pinu. Hila se. Crvena, jel? Ja, hila se. Ja imam još 30 metaka, ne smije me niko ni pogledat. Ko prilazi? Ja sam iz zaspršit. Odra skleku rad, onaj, redovo sam. Izašao je izgleda. Maliko bombu. Nemam, bacio bi davno. Bravo, Sako, bravo. Ima još sulj. Ima dole, na ovoj zgradi, frajer. Fin. Na kojoj, gdje spinu? Šta, pa to je moja? Ispod moje, ispod moje, ispod moje. Sanko, jesi zatvorio vrata? Jesam, jesam. Aha, pa nemoj me bavim. Crvena mala, ili je ova plava? Duga ova, duga ova. A ne vidim ja, pin jeboga, pin. Duga. Na blizu, ne vidim. Nek' se hila ovdje je. Nisam ja. Nisam ja. Kod mene, kod mene, hajde vam. Bravo. Misliš hilo se? Aha. Sam ko, mogu se sad zagin. Dobro. Ja igram Thompson-kovu partiju. Mogu se ti sad ajdeš zaginit. E, imam preko puta cesti tam. Gdje su je? Tako je, Sima, tako je. Evo SLR ovdje. 2060. 2060. Sam će ovdje metri. SLR u šeku, znači. Ali 6 giga, nažalost. Samo 6. Jesmo mi pobili sve ovo odavde? Ima preko puta, ja mislim, još ljudova. Sinka, dragi. Moram bacat. Tek sam sad vestu našao, jebote, trunj, u stvari nemam ni kacigi. Ja nemam veste još uvijek. Ja nemam kacigi. Ima vamo kečna vestu ovako, hoćeš, ovo je neko veće. Da žali. Šta? Žalite, gazda. Sio gazda, jaran. Pa eto, bit će, valjda bude zarade kakije od ovog YouTube-a, pa da se to naprijedi. Procesor. 3600, Ryzen 5-ca. Koliko treba za PUBG Lite? Treba, bura, samo mikser, veš mašina, prespojiš i pičiš, brate. Nije zahtjevan, pa. Nije zahtjevan, uopšte. Uzeti neki montor, nije potrebno. Pa ako igraš ko mi, možeš i bez montora.
Jest. Hoće li kojem 24? Neće nikak, dobro. Hoće, ako evo ti ovdje, evo ti odmah nije viška. Da, pa ima liko vidjet. Vestu. LTS sad sam ti rekao. Evo, našao sam. Pravim SKS. To mogu. Treba u kome petica. Trebam puška s petica. Pa što će ti onda petica? Ja bi se zakljel da čujem ovdje nekog. Imam 20, ne dedam. Evo vam, hajde vam. Šta, ili imate čovjeka tamo? Treba li sednica? Sad isključio mikrofon, čuje li me niko? Treba. Šta hoćeš? Evo ti još 47. Pa eto, svima solidan. Kako, kome? Ja bolji ne bih tražio za sebe. Ja sam bacio extended quick draw, ova šiša. Sreća, nije nam zona u tri. Aha. Lijepe. Dvije mice kacige ovdje. Kako sam, pita smo Warzone probali. Jesam, probao sam Kićo, dobar je streamač možda ovih dana opet Warzone, čisto eto onako da, ko voli, nek izvoli što bi rekli, bit će stream, šta je napisao, ne vidim, koliko je splatio, oko 2 milje, ali prije jači od godinu, u stvari, jači od pola godine. Ima, vidi auto, ljudi. Skupo, gazda, skupo, drahi. Još uvijek se oporavljam od kompitera, eto. Ljudi, znate šta vam ja mogu reći? Ne znam. Ovo vamo nije niko lutu, jaran. Treba meni redot ako možete, igram s Kantedom. Ja imam holo. To možeš na pomoć mogući naći. Canted strike, brate. Canted strike. Jesi našao vestu sad? Jesam. Jesam trojku, brale. Da čuj kako prebaci samo ono naš. Nije, ne do bog da se treba presvuć djete. Ne. Ovo je lutano ovdje. Gdje sam ja? Pa treba vidi, nać, ljudi treba su nać, bili, auto. Ljudi su bili na crkvi. Treba auto naći i razgubiti. Pa nađi, šta me briga? Pa evo traži, nema niđe. Ja nemam boostera, jaran. Ovo je sve isto nunu da je bio. Bilo su 2-3 tima tu je. Rokali se prije što smo mi zapucali na njih. Ja sam mislio gazda da će tako biti šipa, kopala cijena, znači ko... Džaba se kompjuter dijeli još malo. Ah ti tita, imam 20 bandaža, što će mi 20 bandaža, bogate. Ovo je sve opljahano. Do kosti. Ko je opljahao i kad, ne bi znao. Ali nama treba auto pod hičnom. Ma ne treba. Došao u klub. Ovo je zona, bože dragi. Hajde ovo što je zona, što auta nije. Niđe, nije. Gledaj buraza, on još uvijek nije umro, jarane. Neće ni umrijeti. Trebao sam ga ubiti, jarane, da mu skrati muke. Znači ovdje je neko bio, ako je bio ovdje, uzeo je auto, brate. Baš tako Kićo, ja sad recimo avion neki da me preveze dole do Milterija.
Hej, mi trebamo odmah na military. Biće bridge kempa garant. Jebo majda. Te bridge kempe, to sve treba pozapati. E, eto trikolca. Trikolca sam. Vidim po nju. Trikolca. Evo vamo, buggy. Haj ti trikolce, ja ću buggy, pošto ja u trikolci nisam baš. Joj, da viš partije juče samko. Ja i Irish. Aj sad da neko dođe po mene vamo, ja sam išao prema ovom. Znači samko. Neće mene sad samko, nije ugasio zvuk. Halo. Čujem, brate, šta? Onaj. Ja i Irish igrali, razumiješ? Ma ja pucam na samko. Nije niko od nas. Ona... Ja, vi ti, pa Irish igrali. Možemo li jedna samko izlutat ovo dole? Nećemo, druže, hajmo. Izgine bura, znaš. Ja? Ja i Irish. Kaj buraz, hoćete gint ili igrat, mare, ko igramo buraz, na dobra partija imam po 2-3 kila, ja ješ. Haj, i rokamo, mi ostalo ba još 20 ljudi, kortaž, zove onak piklić. Vozim ja motor, skačemo mi, kariš, joj, ja se ispraksu. Nađem nam idealno mjesto. Hoćemo na bagi? Stan. Skočim ja, ovako ide brdo ispred nas, skočim ja, hovka drvo. Kad nas okrenu grana, brate, na leđa. Izginemo. Igrali pol sata. E, Sanko, što si ti ranjen? Ubila me zona. Ubila me jedna zona. Gdje tražimo onaj... E, na burazino kan. Brod. Brote, na plaži. Ja bi to pokušao. Op. Dobar, ne, na uvod. Nisam, nije dobar, izvukao sam. Al sam u zoni. Samko. A, sad pričaj, brad. Kad gnjehne granata, sad. Ovdje mo. Jo. Ovdje nak. Tu denak ćemo izginit garant. Pa denak se pomjeri negdje drugo, eto, hajde, brzo. Ja prešao odmah most. Odmah? Pa... Vozi odmah most. Ne most, evo. Ne most, ali bi prešao tamo. Vozno nas odmah ne ide, čime ćeš prijeći, ili brodom ili... Ne bih znao. Ajmo se prvo da izađem iz zone, pa ćemo onda ostalo rješavati. Ja se hivam ovdje tako ležirno. Valjda me neće niko skint nekuda. Gdje ste vas dvojca ošta? Evo i dolazim. 400 metara od. 300 od. 200 od. 100 od. Nemoj. Aha. Poče Irish svije. Počela zona, hajmo. Čekaj da... Ma nemoj, ma ne šta se healat, ba haj umriješ ba sta. Samo da ja kliknem onaj... Healušku. Pa healat ću sa uklinice rane. Šta je, nemaš jel? Nemam paket, jel? Imam ja, hod vam. Ja bandažiram be. Hod vam, imam ja 4 komada, haj. Šalim se, pa bandažiraj se, ne zato korist first aid. Mome ljuti pa. Moraš biti ekonomičan u ovoj igrci. Pola partije je onaj... Ne. Ja se izvinjavam Samirovo ime što je on seljačina, ali on živi u Lukovom polju, šta vam zna, ne zna vam za bolje. Najgore ste vi Sašlje, što nama pričate iz Čašije, nešto. Alo, ja sam davno sašao. Pa ja nisam nikad ni uzašao, druže. Nisi, djavo. Kućeš više... Odasmo mi, da. Kućeš više u zalaženje nego u Lukovom polju. Druže, bar nema uzbrdo niđe. Haj pogledaj... Puca neko, Irish. Haj pogledaj Bosnu da se ne popniš uzbrdo, nemoj ova. Irish, neko ispred nas doleva. Vidim. Či jesmo li to stali? A, jesmo? Namjerno ili slučajno? Nemojte mi to rati, jeboga. Gdje je lik? Ima još od nekle rana. Gdje je lik? Sneg. Ispod drveta dole su ulje, na 195. Jebim se, pucajte se s njim, vi ste nas uvukli u govnu. A ide zona, ne znam što ste istali uopšte. Pa što još bio čovjek ispred nas, druže? Pa skreniš lijevo. Ja ovdje tražite redot, vi se pucajte. Ajde, materno, evo ti vamo vesta ako ti treba.
čovjek, ja moram spašavati. Gdje su li ljudi? Neđe nisu. Jebote, true. Sad najgore što ja ne vidim gdje sam ja. Eto i autom idu na nas. Neka, neka, nek idu, nek idu. Neka him! Kupim, idemo. Kako kupim, nastavit sa stream? Samo reload, ajde, ajde. Koji? Šta ću reloadat, Boga? Eto ga, eto ga, eto ga, vratio se. Se vratio? Jebo yes. Ga, internet ga jebo. Jeste zaginili vi? Nismo. Jel treba ko sa mnom? Trebam ja, eto me. Jel Sanko umru? Jesam. A ja rana, znaš koliko ti sjecka, ali nisam mogao ništa, brate, ti pomoći. Brate, ti si išao pre meni, kreneš me riječi da govoriš meni stani. Ja ti govorim stao sam, ba jebote, razumiješ? Ma nisi ti meni stao, hilo, te meni je pukla sve, ba nije mi radilo F, ne znam kako sam ostao u igrci uopšte. I ja moram, znači, ja moram. Čim izađeš, hilaj. Aha. Sam gdje ću izać. Dole, idi na vodu, idi na vodu, idi na vodu, desno. Imaš na moj zeleni pin u zoni. To, Suljo, to, vozaču. Ako ništa, plivat ćemo u zonu. Ja se izvinjavam na pucanju, nije do kompjutera, do interneta. Zato je stream pukao. Dobar, dobar. Radi stream. Još uvijek ima onaj dial-up internet. Ja vidim da nešto pluta tamo. Bro, ima vozi frajer. Gađaj ga. Aj, pored glave. Aha, stade. Ček da uključimo zvuk da će... Pa te uđi. Ma nea hljeba, hajmo. Ma hajmo plivat, brate. Štaš plivat? Pa će imat ćeš ići. Haj plivat. Konto ja auto. Amfibijum. Se nabustam do kraja. Ej, idem sa Phelpsa glumit. 400 milijara da ajmo probati. Ljetne olimpijske igre. A koliko treba preplivati, ali 400 metara, ma nema hljeba, ma nema hljeba, brate. I to vidi zone, ovdje. Ko da nam pozdravlja, poj ka zone, poj. Ma znaš kad ću ja stić? Ma nikad. Nikako, nija. Šta ima ovo? Pa evo, za svaku sekundu prijeđemo 2 metra, pa moramo stić u zonu. More pa, more. Samo ako nas niko ne... A nek je tamo... Pa gledaj vam desno brodova, pa mi smo donji. Ma mi smo donji. Ne znam što plivam. Reda radi. Možda se bolje, onaj brži roni. Pa roni se brži, a zato... Imam običaj za roni. Ne pucaj, sunce ti ka... Nemoj. Jel po nama? Ne znam po kome, ali se roka. 300 metara, hljebe! Zaroni. Like, share, sub. To amina. Šta ima livat, ba kičo? Čuj livat. Volko, ovo ide čikene arane. A, kiči. Čuj livat. Još sam 250 metara, možemo mi to. Idemo ludro. O, hljebe, nija ba predaj do kraja, tako je Ajla, bro, Ajla. Služe, mislim da ovaj komentar iznad moraš pročitat. Ma Samir seljačina podriguje kiši ovdje, ništa ba... Ja se ne sjećam da sam kinuo uz dužno poštovanje. Onda si garant ono tuber izvuko, hrakno ono. Jesam malo poganca izvuko, pa zašto to, slušate to.
To. Ja još se... 110 metara su ljubi. U Samirovo ime ja se Fato izvinjevam. Eba, možemo mi to. Samo se Fati izvinjavaš, papučo. Izvini se svim ostalim gledalcima. Malo prije sam se izvinuo za tvoje seljačke poteze. Jevo ti, kad Suljo kada seljaš, onda znaš da je svijet odšao u tri pizde, mate. Zna da si došao do dna. Znači, kad Suljo kada si seljak... Sve po Samiru, stvarno. Gazda, logično da je po Samiru. Moraj Samir na tapeti biti jednom. Evo, ja bi sad uzeo broda. Umor me ovo plivanje. Što će ti brod, ti izašao si? Nema veze, umor me ovo plivanje, brate. Oj, ako sam neko zapuca, mi smo tapje. Nek Fata čuje da sam ja Kina, to što ti sliniš po lajvu, to ništa. Šta ja imam? Ne mogu ja tu za... ništa učint. Suljo šmrče i povlači iz peta. E, to je sve alergije, ljudi, nije ništa opasno, ne skirajte se. Dobro, to nije simptom korone. Nije. Sam, to ovo sve čozbiljne provocije. Ti na jednu, a na drugu. Ajoj, Fata može provocirat koliko hoće. Ja mogu biti monoton koliko hoće, ali su uljen papučarba. Jesam, nema šta. Eno. Šta je? Opet ja, što opet ti sad poganca izvuku? Ja sam kahno. Jebote, trunje. Ima vam, a što smo svi razdvojili toliko, jer kuš ti ima? Pa ne znam, brate, kuš ti, ti si iza izašao. Podali vadu. Šta nije jasno? Capa. Osim što sam krenuo rotirat, ali ne vezi. Capa. Ma nema rotacije, ja idem direkt, brate, i uzimam ovaj paket ovdje, nadam se da nije. Uzit. E, sad za sad me niko ne roka. Likovi su bili lijevi. Uzit paket. Stvar možda ima opet nešto korisno, šta? Ha, joj, bože moj, groza, nije ništa korisno. Ajmo dalje. Levo, likovi. Ja bi uzao ovu kućicu ovdje igrao do kraja. Jel u zoni? Nije, ali odmah pored zoni. Jel da idemo gore na brdo? E, eno likovi dole, da znaš, samo na onom kompom. Pozdrav za Hazima koji je došao i kaže da je morao maskicu staviti. Vidi mi. Uff, trojica. Ne pucaj. Kaki? Nema otkacanje, ništa. Hajmo mi gore. Gdje stavi na Facebook link? Ja, reklamiraj nas, haj. Hoćemo li dočkat malo bliže vamo? Eno likov, pin. Če? Pin lik. Ode na brdo. Pucam. Jep, majku svoju. Ne vidim ja njih. Aha, kako sam ovo golfulo. Titan, noka će ga zona. Titan! Ho! Headshot, brate. Bravo. E, pazi ove desno. Jeboga, kanter ga jeboga. Ušla su dvojica, ajmo na njih. Mamo, likove iza. Znam. A zona nas igra. E, ovaj umro. Ovdje su ušla dvojica u zonu. Smokaju se. Pazi iznad gore da nisu. Ma smokali ovo, garant. Evo supresor. Ha, top. Sad ga naš. Kuda bolan, halo? Van zone. Ima van zone, gdje je lik ovaj? Nokan, jedan pin. Ti ima ovdje lik. Jebim li ti su familiju. Aha! Ima ček iza drveta, pazi, ajdeš ovdje na pinu, evo. Ovdje je frajer ima. Možda je sad jošu. Ljebe dragi.
Jebote, titate, jebo, jesam ja našao gdje trebam doći. Jebem ti tab! Ona je umro kod mene, frajer. Pu jebem ti tab! Konju jedan! Jesi ga našao kliknut kad treba, dvojicu mogu riješiti. Misuj na, Dagana i ja. Bebara. Samo mi ću to uzmano, on je gotov. Ne, pa imaju dvojica! Leđa. Nije ba frajer, dvojica gore, ajdeš drag. Ozbiljno. A ja? Ja drugog nisam vidio i dobio kill od jednog što sam vidio. Shit. Jel tu buraz? Alo, bruda. Ja, on je kliknuo Jedi. Da ga zovte. Bruda. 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 Mrcinu! Moral invite te. Čuja, ti grafičke ispališ, metak padne stream. What nothing. Ko je imao moderatora? Ajmo banaga malo na 2 minute. Ajde. A su bolje da si mate jer osoba nego da si rekao da mu grafička ne valja. Ja rane moj, ja toki pare iskešu. Niska, Gazda ga! Bravo gazda! Gazda radi posao. Bravo gazda, svaka čast. Lex, on će meni udarat na moj kompjuter. Tako je, tjeraj nam gledavce, koga jebe ne mora ima gledavce. A šta, a 14, a 13, brate. A ja. Eno i Kićo sad hoće za grafički nešto. Evo Kićo hoće i on 5 minuta da odmori iz lida. Sad će gazda to regulca, bolje ti da šutiš, bolan Kićo. Kićo, bolan. 2060, 6 giga. Jel Kićo Salmija? To je Čićo, buraz. Kićo. Kićo Salmija, to je Čićo, brate. A mislio sam da napokon nekog znam. Ništa sad, ko je Kićo? Kićo je rane, taj. Tog lika traš pa znam. Sad imamo ove Night Vision goggles. Sad će biti bolje. Guli. In the beginning. Nije do grafi, stream pada do interneta koji plaća. Do interneta, a šta kaj na kraju? Vipo marke, i to im je puno. Yeah. Kao znam. Skonto sam. To je ta. Samko, sačka, ne pogledaj malo stream, samo za jedno. Gledam, haj. Culjo. Kakarat. Skač. Gledam. Pa jes vidio jebote. It's over 9000, brate. Da, to. In the beginning. Da vidimo moć. Aj, ovo je sad. Evo ima čovjek od 2000, ima jedan u minusu, gdf neki Terminator. On je ko onaj... Krin! Nije neko ko ona pižba sanko s prozora. Ko ona Gokova žena, ali nekad popizdi. Ljude, radi mi, ubiti se. Meni sve radi. Ima mutant gore, ko nija puške. Ja sam za rush, a vi? Čiči, to, Kićo, bravo, Čiči, to je to, to sam tio reći.
Indie beginning, malo sam je zaboravio ime, nema je ovim novim. Jel to Čiči umrla, boga? Šta, nije, nego ne prikazuje toliko. Jel rašamo? Rašamo i to kroz prozor opet. Aha. Jevijeli vam. E, ovo je lutan izgleda. A ja što imaju likove ovdje? Pa hajmo onda, hajde. Sprat. Dvojica, lijevo Jan, lijevo! Iskočio. Diži. Biži Armine. Neko iznad. Diži. Emo, napada. Ti prati dole, pas dole. I got you bro, tako je. Ja imam za healanje. Ništa, biži. Armine. Evo, našu. Ahaha. Jedan je dole, odmah desno si, kad siđeš. Krenuo suljo. Ima cent zdravlja. Sve upadanja, glavom nametak, gazda, glavom nametak, nema labavo. Ahaha, smotani. Riješ ga jebote. Smotani, nam ubio sam. Hajde, riješte ga jebote. Pa gdje? Evo Erminak. Bravo. Indi be nigiri, indi. E, raše nas još. Indi be gini nini. Ja imam 16 metara, znači ako zarašaju to je to. Ja imam 6 bandaža, ja ranim. Ja healam. Evo ti veliki aid ovdje suljo. Daj mi pa pušku. Extended. Evo extended, čuti. Sad ja kad extendedom. Healam se. To, sam daj metaka. Sad ja kad 50 ispalim, nema to. Slučaj Vix racija u kući, tako je zime. Ima sedmica. Imam ja sedmica, ali 40 ukupno. Malo petica. Imam ja 13 komada, drži. Eto, na stepen sam. Ko traže sedmica? Buraz. To bruda imam. Evo ti 20. Što sam bacio ako niješ uzi? Gdje si bacio? Tu. Ovdje pa. Evo. Ah, nije ono lik, ono je ormar. Indi beginning. Hamo sljedeća, ba sljedeća, čekaj. Čime da idem na ljude, bog te mazol. SWAT coming in. Imaju i u srednjim dole. Kohin jebe. Kohin jebe matir što nisi jale. Hamo ovo očistim. Ja idem opet prvi. Ide, tu je, pazi. Jarane. On ili je gore. Pazi tu u stranu. On ili je gore ili je desno. Niđe. Ne znam, ne pucam ja čaj. E, donja ova prva, iskočio je jedan iz naše izgleda. Donja ova ispod nas, mala. Ko se zabagu u mene, jebote patak. Nije to niko zabagu u tebe, ti u mene se zabagu. Eme ga dole na donje spratu, skroz lijevo prozor donji sprat. A nemoj me zajebava, nema šanse. Ermine. Pa umri gade. Jedan okan. Ima u lijevoj vamo, ček. Lijeva ova velika, jel nama bacaju tu bombe? Yes. A sad ću ja oba znanja. Bum. Ja gotov. Diži. Ajmo dole. Ispred suljo, pazi. Diži neko. Jedan okan tu suljo. Ja, čaj Ermine ti dole, ja ću ga ti sad. Ah! Aaaa. Aaaa, šli ovdje je nokan, frajer. Uuu, jebem ti ponjav. Aj, ali zakide glup. Šta je, what nothing, nisi vratio sad, pa ne znaš, jel? I
Nije, nije, pola 11, sam si jedno 5 minuta bio banan. To ti je što mi, to ti je što mi... Nema šanse, ba ja tebe u glavu pogodim, ti mene... Taj, dobro, čita, 100%, ba. Čita, 100%. Diži ga. Ne može me dignut, ne možeš me dignut, nemoj izlazit vamo. Gazbi. Znači, cheater 100%. Eto idu, eto idu. E, siđ dole, nokan je jedan, siđ dole, Samko. Eto ga. Da, nema šanse ovo. A ima šanse kad pucaš pored njeg. Ma brote, nisam ja kriv, ping. A nisi kriv, ping, ja, ping. Može invite. Što ne ćeš? Može. Ne može Petaru u timu. Ha? Ajde, ja ću izaći, Ne znam, flimcaj ste se. Igrajte li iz kamen makaze? Pa ja, ću da malo dijete počuvat. Ajde. Idemo dalje. E tako je, bravo Vot Nastin. Tako je. Sam nastavi fault, možda i moderator da piješ. Ti znaš da te ja mogu Vot Nastine banovati. Nije sad. Ja ne znam šta ti je pametnije, ti vidi, ti sad. Najbolje ti da se ne čubro oko mi, šta ti nemoj, sigurno. Nemoj, znaš šta je, Vot Nastin. Bolje ti je se na mene oko mi, Samko nam je uvijek u onim danima nešto, znaš. Ja, pa koga je malo pre banovo, a doduše i Gazda. Gazda ga banovo. Na čiju komandu? Na čiju komandu? Ne zna, to ne zna. To ne zna, sam ne zna. Ja znadim, ja vam sam rekla, ali ne zna, Hrvatska. Bosna. A ne znam, to stvarno ne znam. Kaj? Gledatel, brate, jel realno, brate, da je lik onaka? Jes, ja realno. Brate, jes. Jel realno da si onaka krkan, brate? Brate, jel realno da je novinarka nakvog našla krkana? Pa obično tako i naćeš, jebija, niš na, ništa pametno. Šta ćeš, neću ja nikad, men dođe kamera kaj, ne, ja stidna. Finog insana nekog, naš. Ja realno, on se znoje uši pod mi slušalce. Hoćemo na military. Samo karko će, pamo na military se popucat. Haj. Ali da riješimo to. Da riješimo, da. Ili ćemo na novo repanoje. Daleko, nema akcije. Samo military. Ma nema kurac. Samo military. Hajde military. Samko voli military, tu najbrže pogine. Samo military. Evo, Euro Drmex nam krade i posuh moze u Arani, izbacuje klipove tamo. Baš šupački onako, malo, nema veze. Šta? Šupački, malo, nema veze. Ajde, ajde, ja kažem. Treba neki sindikat u formi da se ovaj... Ajde, gazda, samo roka, vidimo se. Ti im dostiva sindikati da budeš predsjednik jel sindikata. Tako je, pa. Tu je pa da bude bolje. On je čubra na 100%, 110 onaj pojačan, ja ga opet ne čujem. Ma nema ga, ne priča ništa. Jel se ugasio kule? Čuje se ba, samo od tamo, kako? Ma jede u dnevnoj, a igra u svojoj sobi, eto kako ga čuje, kako ga ne čuješ. E, hamo na ovu prvu, mane niko. Nije niko na zgradama uopšte. Ima na sljedećoj dole. Ariš, ma lijeva. Ja kaj, moja lijeva i on uđe u halu, ma nemoj mi to gaba. Nemoj mi to, moj ne mi to. Jes, pa kaš. Sveši kaj mene ubiju ovdje. Imam 4x viška. Daj meni. Ko je ovo ušao? Programir, dragi. Ala, dođ vamo. A šta vidi ovo, imaš čitavo prizemlje, brate, popneš se, nasprađa smo dvojica. Zar nisi ti na prizemlju bio? Ode.
Gas. Ja sam, ne znam ko te ubio. Od koga je čvrta? U mene, u mene, u mene. Daj, našla je mikrofon sam. Evo. Spala mi ona. Eto mene dole. Spao mi opet kondom s mikrofona. Evo brat. Hvala. Ja do gore iza imam osmicu, iznad imam osmicu, da vidimo možemo šta riješiti. Ma, iđe Vesta ili nešto jebote. Je li ko pokupio extended quick draw sniper slučajno, bila su dva. Evo. Ja sam, evo te. Evo ovdje je liko. Jebo ga zid. Gdje ovdje jebo? Ošte ma zid. Drugi sprat desno krajno čovjek. Krajnja. Ja, desno dole. I gore i dole. Ja i gore. Ja ode u sljedeću. Zgradu. A jel mogu vraćati? Aj sam. Dobio header još jednu. Dvije headere dobio. Vidio li te odatle čuvu? Aj sretno vraćati, sretno. I ovaj dobio dvije headere, trica helmet. Gdje sam kod odatle? Da nije slučajno paket, ja. Nijem ništa, bas, uljom je uzor sve. Evo... Ajde sretno. Ima liko petica, samko. Ne. Samko. Ti, Harika, nijedni. Ne dipper. Uzmi ili se čike, ne možeš uzeti čike kaj ima cheatera, brat. Jest. I visok ping ima. I internet mi ne valja ako klincu. Ko trči toliko van? Ja. Ajde, prvi sprat. Sude, si išao onako vikako gore. Kakav kroba? Od zgrade nisi. Ovi, nisam ovi. Ja. Nemoj to radit sebi sam. A moram, šta ću? Šta ti treba, samo reci, nabavit će brat. Jesam. Aha, ima još likova ovdje. Ušlo da dvojica. O, gore, nasprat, evo bombu mi bacaju, te požurte. U WC-u sam, ubit će me. Ubići me. Ariš nama prišli. Bacaju su ulju u halu. Oj ne, bombu sam se bacio. Yes! Jebo te, trulja! Šta bjaši? E jebo ga ti. Jebote, Tito, hajra. Ludi. Jebote. Spermo, bak, mrš. Pizdu, man. Iza, iza. Tako je kič. Jebote, djed. Joj, dragi, hajra, jes nas usro sad. Pogodi, prva granata u... Infinity beginning. We were dead. We were dead, buraz, nisi tu bio da prisustvuješ Čubrnom, opet izlaci, genijalno je. Koja je bila? Da. Joj. Nešto tako. Jel me zezaš da je tu? Aj, vi ćete. Moš igrat? Hoću. Indy beginning. Ini di bini.
Ini di bini. Ya, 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 ya. Ini bini, ini bini. Kaj jest to? Ini bini. Ako niste znali, ono je Fadil Konga. Ja, ja, ja. Jo, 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 jo. Okej, bolje da korona završi sutra nego danas. 100%. Jes vidio sliku samke? A-a. Na fukarama ba. Šta? Pa zadnju sliku što je buraz posle. Ček, ali što dijete malo igra, gledaj, ja, treba objaviti to. Samo stavi smajlija na dijete. Jabuku. Najmlađi pratitelj. Pratitelj? Najmlađi. Indi bininin. Indi bigininininin. Šta ćemo? Evo jedna za Irish. Ajmo Irish. Ja sam Irish, Irish najvoli tu. Ajmo Irish. Pa voli Irish, da se najbolji. Voli, voli, nema što. O ti tita, pa nema ni sad kako streamamo. Kad smo počeli stream? Pola deset možda bi. Ovo će teke bini, gini, nigi. Piše kiću FPS, ne piše, sad ne vidiš, kamera pomjerena gore. 60 FPS, ali ne znam šta je, bio je nekad 144, ali sam nešto uradio i sem ja se pojebalo. Ja sam meni sad na 52. Ja ne znam šta je. Ne znam ja šta. Ja smanjivo i grafiku. Nije ta max FPS što ima ograničenje, stavljeno je na 300. Nego kad sam driver skido novi za grafičku. Ništa. A. Driveri, čao. Evo sad ću proba pa ti javim kiću, jel to ta. Ali mislim da sam probavao. Jel nije nikog? Ja od zadnju. Ja od zadnju vam. Ima je liko je vamo na čošku skroz dvije ove kuće, jedna do druge iste. Uraz. U kasine što su. Uraz, sletjas na moju. Ne, tamo na kraj. Ti si rekao da je zadnja, ovo je naša. Šta je to naša? Noću, novu, stalno svijetu. Ajde, luta, hajde. Hajde, bježem, hajde. Kad je on stariji, pa mu ne mogu ništa ni reći, jebo ga igrca. Nije to onaj problem. Šta nije problem? Problem je što sam jači. Pa to mislim, na to mislim. To još danas poštuje starije, ba, ej. Čuo, bro. Uf, sjeba se. Jel nam tu ću, bro, šta još? Šuti. A šta ga vrijeđa, šta ono? Jest, valaj ti konjina navru na maksima. Aha, ti mi našao govorit, jebim li te usta? Ja mu smijem reći, ja sam ga odhranio, jebim. A ništa, šta sam... Dok je pod mojim krovom. Dok je pod mojim krovom, ja mu smijem odhranio. Šta sam ja rekao svom čubri ranu, ništa. Ne daš momku da igra fino, serbez. Nisam ja to ni rekao. Nije serbez, server se ljači. Servers. Servers. I sad mamak tamo plaće, šta? Eto. Da budi bolji pišat. Nije ba, hajmo se klad da jede. Jel tako je čubra, reci. Otkud mi ovaj ba? Nisam ja ovaj trebao imat skin. Nemam skina onog dobrog na skarelu. Ovaj plavi, ružni. Moraš staviti koji ti je default. Pa brate, ovaj sam stavio tamo, juči. Niko čubru ne uvrijedi ko Hajro kad mu opsuje sunce, bože. Kad Hajro... Aj, kad on skrpi, sina nemoj. Nisam ga ja nogirao, Fato, draga. Vi Fate, eno i ona me napada. Sam smo pitan... 6 scope, nosim viška imam, ja. A ta će sa vi minijem. Ne mogu dostra, ne mogu dostra ubi čovjeka. Hajte već čvorku. Šta će ja tebi čvorku? Eto mene, k tebi, da uzim tu šestu. Ajde. Kad si ti pogodio ikog buras četvorku? More ovo, more ovo. Ako neko nađe... Maš ti šta za mene? Šta treba? Gde onaj... Ne znam, daj mi šta imaš. Šta imaš, otpušak?
Pa vidi, samo ovo što je za mene... Ne znam šta ti treba govori. Kalaš je, tu nema više ništa, evo ti vertical foregrip ako ti treba. Demba, dete mi, dete mi te ljudi, chickpad naćete, heba. Gdje ti vertical? Ako more. Eto, ja imam jedan. Eto. Ne znam šta ti treba. E, da mi bilo što, samo da nisam džaba dao to. Nebitno je, nebitno je šta sam. Joj, koji si ti trgovac. Trebao sam ja tebi dat ono... Nešto drugo, da budem fin. Harka, ba, ništa ne pametu, idi igraj pravog, šta si tu našao sad? Tu on našao, prvi igrač, znaš. Ja još uvijek, Arne, imam sliku, kad si ti imao 0 kilova. Hajde. Vidim ga samko. Ni jedan metak nije ušao u njega. Gdje? Evo ga ovdje u ovoj. Preko ceste. Loši su igrači, ali ja sam još loši. Požuri! Jebote, flashbang. Te jebu, flashbang. Dvojica nokana. A, prilazi ti jedan, ajdeš. Pa ne možeš, ne ja te uvori. Ljudi, sam mi je maksimum od sve. Ala, pa sve trojicu sam i pobio, vi pomrijete. Šta sad da ja radim, negdje igram dalje, eto. Aj ba, ostao tamo pozadni, mogu još i mortarom bijati. Česi Rajko, ljudno stara. Česi Rajko, legendo. Rajkec. Aaa, tenkova Harne, pa šta je to reć? Čubro, šigrat, čubro. E, čuča, igram, bodija. Šta reće? Ajde ba, uđem ja, izaći iz tima, ajde. Igra još ovu, ba, igram bodija. Ne čujem ja vas ništa ne čujem. Gini bolan. Evo, neće se bombom ubit, daj da izginijem od Raje. Odo naš nekog ubit ba. Evo idim, evo sad ću. Ovako je tare. Neće, ljudi, ne radi nam donacije, brate. Hoće ljudi da nam doniraju, ne može. Znači, ministri u 3D, brate, nam doniraju, ne može. Joj, brate, znači dva programera u timu i ne mogu donati našima. A kaj nije do njih? Jo, keto do PayPala je. Da ja uđem malo u gili. Kako more biti do PayPala? Svim youtuberima na svijetu radi, nama ne radi. E, ali sinoć ja htio donirat Mozi, nisam mogao, brate. Pa ne radi ni Mozetu, jel? Ne znam šta, ali nije moglo donirat uopšte. Ima li kog ba ovdje? Gdje ba, baci bombu. Evo kaže ministri da ne može nikmo uzeti. Na glavu! Gru! Ne more 100%, nešto nije okej. Okay. Ministri of 3D, brate, ide kad je ovo doba ovaj vanrednog stanja, ide i streamerima dijele po euro. Znači svaka čast Ministri of 3D. Znači, kogod ništa voli u vezi 3D printera, ljudi imaju strašnu stranicu. Ovi ljudi su, znači... Šta god vam trebaju. Ko baš šta programira, whatnot? Misli na nas dvojicu. Programiraju, ništa je to. Pa da si Arne možda ubacio 5 eura, možda bi moglo, možda euro neće. Nadam se da je Harun ispred 3. Ja mislim da je 3. Možda je Bošnja čak. Pa ne bi rekao da je Bošnja. U stvar može ako zna da ne radi, a zna i Haruna za mozat. Znaju oni da ne radi donacija, pa zato... Nije Bošnja 100%. Samo kao da je... A Bošnja? Harun nas navlači, ba nije Bošnja. Harun navlači? Harun navlači, da kada jedem Bošnju u usta. A ja. Da će Bošnjo, škrt, ne bi sam sebi donirao. Nemoj na Bošnjo, je dobar onak. Ko je ba dobar onak? Bošnjo. Nemoj, bolam lagat bez ljude, čuće nekod. Ajde,
dobar si. Brate, ko, što Rajko, brate, sad ukinu čovjek. Jo, ali treba svima ćemo moderatora pogasiti. Što, šta je bilo? Sklonio, nije čovjek ništa napisao, samo... Pa možda je slučajno. Rajko bala. More, buraz, odeš fino. Dođeš u Lukovog polja, ja dođem u čašu i dogovorimo se donacija, odviti, to je to. Ja, može i tako ba. Ide direktno. A što baš ti? I to je čovjek za mene. Ja, Rajko, pa što će... Znaš koliko sam dobio poruke automatski zadržan za pregled, sakrio i Rajko. V-Sync, pa hoću sve ugasit. Evo je V-Sync, eto, hajde. Buraz, ugasi igracu i mi ćeš 400 FPS. Ti tita, pa 300 ja rane, sad 300 FPS imam. Hajde sam da vidimo će lić bolje kilovi. 300 imam. Pa nije to do FPS-a, nego do skila sulja. Jes, djavola. Evo sad imam već 150, malo je opalo. Ja da dok padaš, dok se renderuje mapa. Samo što sam pokrešao na stranu, skočio, o kićo! Ići ko mlijeko, hoće djavola, opet će im ubit oni. Joj, vidi grafike, pa dragi kićo, mogao sam ovo i sam naštiman. Gledaj ovo. Znaš kakvi su mi kontejneri, brat. Isto one Lego kockice sam, ko što sam se igrao u Lukovom polju s njima, na. Ne znam, sjećaš li se. Nesćao se. E, brate. Ja sam igrao gurke u tu. A igrao sam ja gurke, arane. Još upak, ja, još uvijek mi dođeš crveni autić, ili ti ili mi... Nisam ja, Sakib. Sakib, jebim li ga, usta Sakib kabriolet mi uzeo. Jebim li ga, ili još živi tamo, ne živi? Ne, kakvi je otišao. Jebim ga, usta uzeo mi čovjek, znaš kakav je crveni kabriolet bio. Ja ću bre, ja bo. Sakib, arane, Sakib. Kaj je, jan papak. Jel ima neko s vama? Ma. A znaš odakle, Sakib? Odakle? Pa šta misliš? Jela, lat! Pa tvoj su narodnjak, nije moj. Ja babinca, jara. Pa šta je ovo? Pa kiđe, dragi. Bambino. Misliš? Hajde sad ću vidit, hajde. Evo, probavam, ako je bolje s ovom grafikom, hvala kiću. Šta ima bolje, vidim igrače, vidim i tamo onog bolan. Bude, ali bolje je čovjek u moderatora sam. Ma, ne mora bit bolje, vidi bolan pravi. Ja, podijeli si, ima moderatore, Bog te počeli se međusobno kikati, banat. Halo, kogod, onaj, svoj... Indi benigiri. Kogod svoj moderatorski status iskorištava, oma ga oduzme. Ko je zap... Ermine, sunce, moja dva... Ja sve mislim ti odaš za mene, jebu... I to... Prazno. Jebu, te igra. Ljudi, ćete ostati živi i jedno barem da igramo. Kičo je hakser, brate. On zna ove tvikove, ovo ono nešto. Gle, Ajriša vod. Ajriš, gdje si ti skočio uopšte? Ajriša, skle kratko da gledam. Na hangare, brate. Jel de? Ma ti si skle kočio rat, ne serim. Eto mene u tvoj. Hajmo rašat ovog lika. Imaš li šta? Ima. Hajmo rašat lika. Sad da ja nađem vesticu kakvu. Evo je. More i trca, može trca, hajde može trca, hajde. Sam sekunda, popijem booster i hajde. Hajde. Evo kićo. Ne ubijem li ovog lika, oma mijenjam ove postavke. Još je tu neđe, čujemo korake. Ja sam ušao. No. Hajde šuti, stani. Ispod nas. Napolju. Aha. Evo ga, vam prelazi. Krenuo. Uj. Probao.
Proboj, ček. Pa de, ostavi nešto, čovječe. Ja jes popašan lik, ja. Eva, najgore ovdje. Takvi kod ti su garant uzeli 20 vreća brašna, sad kaj ovo bilo. Jel da? 100%, brate. Ja sam... Stavljaj, brate, ja bez tone brašna neću da pričam uopšte. Kuda hoćeš da praviš najveću vrilicu na svijetu, jevo? Ma, li gdje 50 sasulja? Ma, kod ovo. Mene. 30. Ma, kod ovo. Ma, liđe skupa ikakvog. Bila je trica kod ono. Kako ste ovako, onaj, vi izgubili od ovako lošeg igrača? Obojica. Bio mi iza leđa. Ma, bio da. Tvoj buraz, pa on pa ja. Ja se okrenuo. Ti prije da on ti ušao slijed. On mi ušao sa zada. Eto. Evo šta ti mi šupak trcu kacigu. Imaš ti šta da nije trica i jeba. Ha? Ona, vestu mi ništa. A nije, evo, ko gleda stream može da vidi da je stvarno onaj... Trica skupo. Može. Gdje? Ta tamo strana, lijevo. Čvrka skupo, treba li ti? Može, dobro, pa je okej, eto idem po trcu jer imam 6 skup. Pa dobro, za sprej. Ha, kakav sprej, ja bez redota ne mogu sprejat ništa. Ovdje sam bio. Haj uzeti će ovo za spreja. Jednu tricu, nek stoji, nek se nađe. Evo ti SKS ovdje, extended pick drop za sniper. Ma nije, Rajko, ba. I evo ti sedmica. Nekad vici. Rajko, lagano čovjek ugazi komentar i ušuti se, ko ništa se nije desilo. Ma Rajko, treba da uzem moderatora, Rajko to iskorištava. Rajko je. Ajde ti da stojaći lijevu stranu. Može. Pirim, pirim, pim, pim. Tiri, tiri. Redat treba ovdje. Al čekaj, zašto je ovaj bogat iskočio sam s nama? Ovaj je garant... Neki, ovaj... Pro. O neki prohaća pravi. Joj, i skok mi je veći kako FPS skočio. Mogu preskočiti ogradu iz jednog. Extended quick draw AR treba. De, pones treba. Pones. Samo nos. E, vertikal ako nađeš, valjelo bi, boga mi. Bacan čvrtu skup. Slr iz Karol. Evo, redota, to... Supresor, DMR, treba li te? SR mi treba. Ja to, DMR, SR. Treba. A evo nosi. Ja rane moj, pa nemam 7 healova, 12 bandaža, 4 velika i ne mogu onaj da ponesim. Evo tebi ovo je. Koji je? Aha. Mahinalno čovjeka je ugasio. Možete to misliti? Nije nam sanke, tu ošao sanko gleda. E, a šta kićo, ba to oprema. Vrhunska. Samo još kompenzatori fali. U mene bullet loops još. E, evo ti bullet loops gore na spratu ima, ja mislim. I hajmo u zonu. Aj ti. Ma blizu je zona, ne moramo žurit.
šestcu imaš ili svoje? Imaš SLR ako hoćeš. Imam kar. Pa upravo zato. Ma loše kara, a nisam zadovoljan sekundisnji. Da baci pa vam dvi. Sam mi respirator kiću fali. Jes, čavola. Ma, ali iđe još jedan extended ili... A ne, traži. Svi koji gledaju, a nisu zapratili Instagram strancu, ima dobri za jebancija, slobodno, znači, zafollowujte. Nasmijat ćete se ako ništa. Daj mi flash, ajde. Sam da provjerim. Ja ću ti ovdje uzeti flash, ajde. Ma, nije ništa. Da. Ajmo zovem. Šta je? Ništa, bacio sam. Hoćemo trokolci. Ma haj da, joj vi trokolci. Jes blijeda na ovoj. Moram ja probat barem. Evo, vratio se malo FPS-a. Pa da zakoči čovječ. Na koči im, samo što ovog ono neće. E? Vazi, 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 vazi. Aj ovaj compound. Svi su izgleda otišli. Čuješ ti ikog sa mene? Reci. Čuješ li reko ti ikog sa mene? Ne. Nema znači. Solja, puši mi čuno. Ko je to rekao? Duše. Duše, ako si tu, daj nam neki znak. Neću sam. Solja, vali čuno. Neću sam ko monotone. A ne može biti monotonija od tvoje. More, more. Ne more, druže. More, more. A-a. More, more. Zvora, papruši mi monotonu, čuno. Fuj, gade. Evo česta skop ovdje. Imam, imam. Evo, extendeda. Ja sam spreman da izginim. Znači, ja tako sam opremljen, tako sam opremljen, kogod me nađe, obradovat će se, 100%. U mene još uvijek vesta jedinca. Eta te, ko ću ubro si počeo, bolan, halo? Nisam našao, tako sam našao. Pa šta ne reće, čovječe, dragi, bilo... Evo vertikalno ovdje gore. Našao ja upravo. Bilo dvojki, koliko ti hoš. Oooo, šta ćemo, nećemo valjda stajati ovdje čekat. No, ajmo dalje, nije još. Kad si ga trica i već... A nema žajla sa Sankujem, ok. Svidla pata, bez obrazluka. Ja već govorim da je Sanko seljak, meni raje ne vjeruju. Šta šestica, ima ti kad raje. Ništa, ajmo u gatku pa. Da se popucamo, hajmo s dva auta. Evo dača. Opa. O, pozdrav, Anese, šta ima? Evo, idi. Idi. Dobra ova dača, idi. Mala kilometraža, nov motor. Ja
A. Nađo tricu. Nađo tricu. Ehehe. Mamo paket na neki 190. Vidio, vidio. Hoćemo ići. Što ne prijavljuješ, Jarane? Evo ti bullet loops ako nisi našao tamo. Našao, našao najgore. Evo kompenzator, ja spriman. Spriman. Evo ovako. Imam jednu bombu, joj. Dvije bombe imali. Imaš li smoke? Ne. A ja imam dva. Ako ja zaginem, treba ne tebi... Dovoljni smo. Aha. Ne, nađi smoke još jedan jebim. Nijem, ja, mjesto, ne znam šta... Koliko imaš ti veliki? Ma ne treba mi veliko healova veliki. A ti tita, ja imam pet, ja ću uzeti onda. Nema, ne možeš ti tu. Ostavio jedan. Da uzmem smoke. Gdje je pao onaj? O, eno ga ondje. Hoćemo na njega. Ma hajmo jebati. Ma hajmo bajaran. Sam džemio na... Dača. Sam pitna ga, suljo. Da znam gdje da ide. Ođe od prilike neđe. Malo dalje možda od toga. Evo dača. Pjesi, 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 pjesi. Pjesi, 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 pjesi. Leži i frer, znači iza. Jela lahat. Aha. Prisješćemo. Prisješćemo, sam dok ja dođem. Leži u pravi. On će se meni skrivat. Kako ljudi to igraju. To ne dobit moj kredit, nije, to je tvoj. Gledaj. Pa padni treći meta, kurvo! Jebo majku svoju. Tri metka popio, frer ne pada. Gdjemo ovaj drugi? E, ljud, ne renderuje meni sad travo. Meni kiće rekao. Šta da uradim, gdje ste? Iza riđa vjerovat. Ja pizlije sjeo, ne mogu da vjerujem, dvojica bi. I obojica leže u travi. Ma onaj, onaj izhitan jadnik sad sve. Ma idi uzmi auto, napadni ima. Ma da, prvo napakije. Inako ja moram ka tamo od prilike. Pa gdje je paket? Desno je bio da utrimam. To je to. Da li da uzmem? Ma uzeti ovu pa. Pišaj ga. Ja vezi. Aj ba sude, digni se, nećemo čekat još pol sat da igramo, ba jebo. Sam da chicken uzmi. Ajdem na pucnjavu.
Šta je ovo, imam 7 strana, jebote. Aha, smokeš. Ako tare, ako tare. Joj, kad ovaj štok ja ne mogu. Ma moram čučat, moram. Štok me zasmijeto. Ajmo, ko je tu? Jel sam? Ja sam tu. Buraz. Buraz. Nema ga. Čekaj, ga daj čuvu neki graba. Čekaj, error neki izbac. Jer sanke pilota, brate, da. Pojedem uz kaput. Čubro je tu, čubro. Ja sam. Pa što te nema? Rudi čajevec je. Koliko nema? Pa da idi u friend. O, eto te. Amo redi. Ma čučo, ne čučo, rajko, džaba. Ja u štok zapnijem svaki put. A ko diše u mikrofon? Ne znam. Suvlja, brate. Puhće je konosorov jebot. Znaš da sulj svaki put kad približi mikrofon bude. Jel se to najljutio i gasio mikrofon skroz? Ne znam, krenuo je babušu, neće gleda nešto samo. Sanko, komandiru. Naš. Ma počinki, brat. Opa. Počinki. Strašni Sanko. Nema labo. U ostalom je makarona, moram večerat, ja ranem. Jebi ti tu i večera se u vrijeme krize. Pa brate, to je moj drugi obrok tek. Ja ruču u 4. Može čubro, može čubro, večera nešto zdobili 1.200.000. Pa jo, šta ćemo mi za nića? Ali mi smo dobili nule. Mi nule koje smo dobili moramo nulu večera. Ajmo. To tako biva. Pa čak i ovi iz kaknja, njima novac ne treba.
Tako je. To je gradonačelnik njihov. A čekaj, kako gradonačelnik ako ste vi općina? Jel ste vi grad? Šta ste? Što sam ko Amir Hadžić? Ne znam šta bi ti rekao, Sanjer, jedu li mislim, ako je grad, onda ako je općina, ne može biti gradonačelnik. Kako? Nego, kako će biti? Načelnik općina? Ne znam, lokalnik, lokalnik, kabedajac, ceribaša, ne znam. Čuje, alahate, gradonačelnik, pa bit će, neće biti općonačelnik. Ibi, a sa čalama, aha, rak. Dobre, čale. Javi se opštini Kakanj. Pitat ću ja Šljivu direktno, ba, ti ću ja Šljivi reći, alo. Veća sa šminka od Amira Hadžića, tako da nemoj me vrijeđat, Rajko. Ja, ako se poredi sa Amirom Hadžićem, onda... Ja sam kažem da sam veća, nisam ništa. Teško, da Amira Hadžića veća šminka, vi Bože sačuvaj. Šta ti pričaš, ti nisi veći ni od njega veća šminka. Pa ne mogu kad te glava najveća, normalno da si veća šminka, bio ne bio. Aj, aj, budi glup sam, aj. Ja, aj, aj, ti si. Aj, makar preživi ovu, aj, makar preživi. Pa hoću, ako se budem krivo kod ti, preživit ću. Jo, aj ne seri, bogati. Hajde, hajde. Krivo. Aha. Hajde se. Ne mere se ovom igrat, ne vidim ništa. Pa, nisam ništa za daljinu. Hoćemo napadat tamo. Pjanke, pa pjanke. A, ja sam rekao sljedeći stream. Da će se zvat pjanke igra. Nečeg. Kad ono... Vama se žestoko diraju. Ja bi njih napao. Mi kao, oni kao hoće da se odvoje, a mi im kao nešto ne dam. Ajmo. Ja dok imam Thompson, ja sam raspoložen. Jeste li za momci? Juriš! Evo ga, ovaj papak je blizu. Eto mene gore. Ajmo sad. O, Jelly je nestao. Hila se neko. Ajmo ovu. Ček, ovo je veliko je. Vidi. Ne, ja čista. Neko trči ovdje oko mene. Ili je u zgradi ili je... blizu. Ide je bombama. Sljedeća. Ko kaje da ne valja? Gdje je frajer, gdje je frajer? Digo ga ja bombom. Jel mrtav? Jest, odmah. E, ima još neko. Pokrivajte. Evo, prilazi. A čuo sam nečije korake. Ja idem u kuću healat. Ko kaj da Thompsonka ne valja? Ja sam preko česti. Da mene preko česti. U duši, reci da te ne bi upucu u slučaju. Hey,
Aha. Samko, vidio sam ga ranjen, baci bombu, nas pratio Irish, ide rašaj odmah. Ranjen je, malo sam ga uspio dokačit ovim. Bravo. Dvojica bio. Jel ozbiljno? Jest, jest. Dvojica bio. Caka, čast. Samko, ćemo gint opet. Ma neće vam še nigre. Eno, šta? A sad mu kriv mi opet 100%. Ne zna se ovaj Sanko igrati igrica, nikad. Nema veze, čovjek je odlučio, pusti ga. Tri skup višak. Mam ja čvrku. Imam. Traja mjemka. Traja meni ba... Traja meni ova... Za daljinu nešto. Jel Sanko rekao da skače na... Ma kući. Jes, brate, i opet mu... A nije ovo čuvr. I opet mu krivo što je zaginuo. Ja ne znam šta hoćeš sam. Čuvr, ima lemka igra, brate. Ima li šta to za daljinu, da ne igram sporu? Evo, mini. Imam čvrku već. Ima čvrka skupu, ovdje ko nije. Ako gdje bude onaj... Kacka dvica. Ma dosta, neću še ništa. I bila je kacka dvica gore, oni gdje sam ja riješio. Kod samke. Čista. Evo našao. Evo kar ovdje, ja uzu. Dobro, ja igram SLR. Hajde, hoćemo obrnuto. Hajde, evo ja uzu kar. Daj mi SLR. Evo ga ovdje na podru. Ma nema, ajla ba, on more uzit što. Tenku ovdje opet bi izginuo. Pin. Šta pin? Na pin ti SLR. Ma te ti meni reci G, on... Kuća pored moje, znači... Mala sobica prije. A ja, programera pratim, halal do mene. Umal te ne napadu. Što nisi rekao, G. Najlekše je posratno. Dope, ja nisam zapamtio G. Ova kuća pored Suljo, ovamo. Evo gdje sam sad. Evo ga, glup sam večera za zapamt. Evo ovdje. E, tako već pa. Glup si ti inače, on nije to glup. Id spavaj, bogati, aj. Zagine dvi partije, 3-7 za redom, odmah, ja nećeš igrat. U nek si ti chicken osvajao, ti boga brava, šuti. Pa brate, ja makar živ ostavim. Pa šta? Fino se igrajte. Pa šta, hoćeš kilo banana da ti dam se za to šta? To je sebi uzme. Pa supresor za SLR. Pa mora. Ne znaš, sniper bit će super. Ne, da ti... Za RDMR. Aha. Neću to, pa neću to. Inako, gdje god zapucam, čuju me, vidu me. Preko 300 metara si... Kako ono bilo? Kar je 6, to znam. First aid ovdje. Suljo, chickpad. Eh, to mi treba, to mi radi, to mi radi. To mi radi, to je jedino. Šta? Ljubi, ljubi me. Možeš ponijet. Možeš ponijet, čura. Pa gdje je chickpad? Treba meni još jedan ako nađe. Aha, eto tu. Evo je kompenzator, Suljo, za SLR. Jesi našao, Suljo? Ma ni, a evo ga, naš. Treba. Suljo kompenzator. Ima. Čuvro, možete se pojačat malo nešto s mikrofonom čini. Čiko da se gluhih telefona igra. Oćemo dalje, stvar zona igra nas. Telefona. Jel sad bolje? Ja. Ako bude extended gdje bilo lijepo isto. E tu, konju. E tu treba već i meni. Da li da igram Vektor, a? Šta vi mislite? Ma igram ja Vektor. Ja igram M-ku. Ma ja ću Vektor igrati. Treba li taktikal, Irish? Ne treba. Treba li Sulj, pitaj. Imam ja taktikal, treba meni nešto tipa. Daj mi nešto tipa. Jesi našao ti dvicu kacigu? M24, ja sam. Dobro. Kompenzator, Air treba likom. To ne treba.
da li ovaj majka kao nastavak. Če sam ovdje ubačio? Aj daj, bac! Aaaa! Sam. Gdje ti pročitaj ovaj zadnji komentar? Čekaj da uđe. Uuuu. Ma neću stidne. Pa i mene zato nisam pročitao. E, inače, sam koji u centru akcije. Hoćemo kad suzi. Mijenjati li... Ode ako će ka popi. MK, trica, backpack. Ja, odo pa će ka ovaj... paket. Ajde, nemoj će ka poginut. Probat ću. Gdje ti je backpack na kojem spratu? Na drugu. Daleko je ovo, neće. 6 scope. Nije to sigurno, neće. Eto me. Evo ti gore, neće. Evo kompenzator, ajde. Jeste to našu osmicu? Ne, imam šesticu. To mi radi nesrećo, to mi radi to. Auto? Gdje? To Suljo. Je jedino ljubi. Suljo ode tamo luta, šta ga briga. Imamo daći ovdje. Ode po paket, jel? Ma krenu, daleko je. Evo extended ovdje ko će. Ponesi. Evo još to ću. Da ima šta ima. Popa. Mogu ponijeti. Popa tjerane ko... Nema tanak je flash hider za sniper, ili treba nekom? Ne. Ne. Ništa, tanko. Još jedan extended ako nekom treba. Treba likom bombi. Treba. Ja imam dva smoka i dvi granatle. Ja imam samo dva smoka. I dvi granatle. Smok i četiri granatle. Evo, bio extended kod popa. Šta igraš ti, parčubra? Skar ili SKS? Trebam chickpeaš sam. Dobro. Ajmo ljudi, da ćemo pucat. Ajmo u akciju. Ajde. Gdje je daća? Evo je ovdje. A ja ću trokolcom, zanimljivije. Da se raje makar, da se raje makar nasmije ako ništa vožnije. Juh, dobar ovaj vektor. Ajriš, jes ti? Ne. Daj ba, ja pucam ba, ja pucam sad. Šta može na ovaj vektor od nastavaka? Ja našo vektor, ne znam šta može na njih. Vertical. Daj nek neko ponesi ako ima. Nijem, nija. To mi još treba, bravo su. Vertical, tactical... Hoću u traktor ući, a rani. I to pokušavam. Gdje ćemo? Če god još čeka. Aj, malo aviona, hajmo paketa luta. Gdje su aviona? Ne ima aviona. Hajmo luta to naj što je tamo bio, hajte za mnom. Da vidimo, možda još nije niko luto. Valjda, možda, vidit ćemo. Ja sam nije jasno, što ne dođe osmica skup u paketu, recimo? Sad, evo nam bi. Pa ja, nećem tako. I 40 metak. Zade. Tu. Aaaa, evo i drugi paket. Jel tu? Nije, ali ovaj avion leti iznad. Ako je već im pustio. Evo, 3, 4, sad. O! Ljudi na paketu, mislim daća je na paketu. Ništa, nemojte vamo. Nemojte vamo. Hajmo tamo. Rokat ćemo se neđi. Ajde, šanu ga gore. Hajmo se rokat s ovom. E, paket za nas. Ma hajmo se s ovom rokat. Čekaj. Ovdje paket ovako. Šta ću to meni? Odeš je pizde. Hajmo na paket rokat. Hajmo. Dječi, jel prema nama? Paaaaaa...
Nije, odaši vama neće, u tom smjeru. Hajmo na... Hajmo na taj paket, hajde, hajde. Ja onda vama ću urobio na moj film neće. Ja sam isključio zvuk, by the way. Jel to niste zapamtili? Gdje je paket? I ja sam. Ne, pinuo sam od prilike, ali... Ma i oni su otišli izgleda na... Aha, nije. Dobro, nije. Evo ga. Moli Boga da nema nikog. Dijem ja s Vektorom, ništa svi, ne brin teba. Uop, uop. Ja ću vas štititi iz ove osmatračnice. Ču, bro, ostavi šta, brate? Nisam ništa ni uzeo ja. Kazi ga tri. E, Vektor, ide traktor, ide ona bagi neđe. Direkt na nas. Ma kako, gdje? Ne bi... Okrijeli, okrijeli. Sjedaj u auto, sjedaj u auto. Ajde. Rane od ovog grmlja, ja ni ne vidim ništa. Op, evo ga, tamo nastavak. Jeste li šta uzeli? Jel imaš šta? Ništa. Vesta trica, samo. Nije backpack trica, Vesta je uzeta. Ja, Vesta. Šta ćemo dalje? Gdje Hajmo ovaj compound ovam. Hajde ček, nek suzi. Hajde, hajde. Jesi Nek suzi. Yes, nek hajmo suzi. Hajmo compound tu, pa nek suzi onda gdje hoće. Saši ljudi na compound, hajde. A pucao bi nas tako prolaz. Luta to. Pucao nas leđa. Hajmo mi oma u... Oma u zonu, halo. Gdje mi je telefon? Hajde zon! Evo sam da... Hajmo zon! Sam skinuo s internetu. Hajde Pina, gdje ćemo? Čekaj, zapeo mi motor u zgradi. Hoćemo brdo, Suljo. More. Jes fino, kad ne čujem ovo. Evo isto da mi je guma probušena. Pucanje sa svih strana. Oj, ne. Ne. Dobar, živ. Ma, gatka, vava. Sam pravo nabrdo je. Haj, haj, ima ljudi gore već. Nemojte se iznenati. Auto, lijevo, čubro. Tal dole, ne idu za nama. Jesi ručnu zategu? Ha? Nisam ništa divno. Trebao si ručnu za te. Da li imaju ljudi gore? Haj baci ga ovdje, haj molim te. Moj bakija ga baci ovdje. Bacaj. Džubreta, evo ga. A ga sad baci i moje. Jesi siguran u to? E, ljudi ovdje. Ljudi ispred nas. Kod mene ba. Sad čekaj, ideš. Nemoj sam ić. Neću, čekam. Ne, idemo probaj ovog Vektora. Blizu su skroz. Ha, eno i ideš dole ispod. Gdje? Pin. Koji je sad tvoj džepe? Zeleni, tu. Vidio. Suljo flenka. A bilo je bliže ljudi, 90%. Mislim da su ih roknuli, Suljo. Ide je bomba, Suljo. Ja nemam bombe, imam smokove samo. Nakad, jedan. Lijevo ispod ove. Lijevo, lijevo, Suljo. Ispod mene. Mamo. Ima ih još tu.
Nisu isti. Ma dole nokan ja. Liječim se. Prilazi neko. Arčas, ti dobio kill. Nemoguće. Drž. 5 killova by Irish Black. Hajde. Dobio sam ja kill. Ne. 10 suljo, riješ sam sam. Ha? Pucanje. Da se rekao, ubij sam. Odanje, ovo je na drop, ovo je na drop. Na drop, na drop. Jel imao taj vest? Ne znam, brate, imao je kacigu 3, što je meni bilo interesantno. Imao MK, MK suljo. Uzet ću. A šti su? Neću uzet ću, SLR. Imamo ljude odakle smo mi došli. Dobro, pa programir, falim sedmica. Nisam uzeo sedmice nijedni. Mani, pa... Devetki mi fali. Ne to, šta radim ba? Bomba, bomba, bomba mi treba, tako. Igram ovu zor, nemojte niđe... Gdje su Erš? Pa evo ih, vamo brate. Prišao. Nokan. Bravo. Healam. Ima još. Prišli s desne strane neko. Čini mi se. Gdje si noko lika? Evo ovdje lijevo vam. Ej, ima tamo ispred. Pa te padni! Nema kacge. Idem sulje, ja ima još jedan. Ovaj sam pao. Ispod, dobio ovaj kill. Ovaj sam bio. Nisam dobio kill. Na dropu likovi. Evo ga, išu ovdje, saš da. Imaju trouble na dropu likovi. Bravo Irish, bravo Irish, bravo Irish. Ima još lik. Če, vidim. Hajde, zvidi. Auto. Paste lijeđa, auto. Ja ne vidim auto što je najgore. Za leđa auto bila. Ja sam ga sam čuo. A ja i Sulja gledamo, i ja sam sam čuo. En... Gdje? Jeste ovog dole riješili? Da, dače je davno bila tu. Nismo. Paket na pijem. Mene neko pucao. Odozdo sam iz grada. Kućica ono. Bilam. Hitan jedan. E, paste tog dole što nas je pucu. A ja ne znam, sa Gijom bio. Bio tačno na pinu, brate mo. U zoni on bio. Ja nemam vesti. Ne bi rekao da se on može od dao popiti, jel? Može, ali može i flinka, tu je bela još veći. Ja ovdje lijevo malo, jedan desno. Imao M24, lav, M nešto imao. Dobro. Enoga. Dvojica. Van zone su. Jesu lozbiljni? Jesu, pogodio me. Ali jesu van zone. Ako su van zone, jesu van zone čoveč. Ne bi on dugo van ove zone bil. Gdje je sad kičo da mi kaže? Da, neko odavde puca. I 185 pravca. Daj malo ovaj kacigu kako. A, kurca. Mene su lijevo, znači ja sam otišao lijevo i vidjeli su me. Znači, na... Evo i dole, evo i dole! Nice, M24 ima. Sarafalaj! Bravo, Sulio. Diži. Kakva dva kila sad pa sad, 6. 6, ja. Programir. 2. Dobar. Dobar game. Ja se fatam opet zone. Jesi ti uzao sulj ovom kacigu, jesi? Nisam, nije imao. Ja nije on imao kacigu u pravcu.
Ovdje su bili likovi, znači i jedan ih je napadao. I jedan ih je napadao, znači. Ništa, držat ovu poziciju sad za sad. Aha, eno ga iza kuće, iza kuće. Titan. Imaju likov tamo iza njih. Aha, oni su probali ozi podnosi. Jedan iza kuće, jedan... Dvojica iza kuće, jedan iza riđa. Smoke. Ima... Hitar. Oh. Sa 150 me neko puca. E, pazi, pa to su ti likovi. Nisu, nisu drugi. Pas, pas. Fataj rič, fataj rič ovdje. Evo maliko mrtav ovdje da mi kacigu dadne jebog tita. Ima li tu ište? Likovi zavi. Sulja, gdje spucao? Aj baci zonu nekad nama. To, što, to legendo igrco. Ja vraćam gore. Titan. Neko ima AD. Neko ima ovdje. Dobio kill. Bravo, bravo, bravo. Ali ima jedan iza dižega tamo. Nije kill. Dvojica likova. Dvojica likova na pinu. Hita me, jebo u familiju svoju. Sudri, iza čega su? Iza drveća, krošnji, ne vidiš i sad. Imamo ovdje još likova, na mom pinu. Bela je što mi nemamo sad kavera dole kad primimo. Ja bi da flankamo. Ja bi da mi budemo gore, i onda siđemo u zonu. Ja, evo ja, ih ovdje sad na pinu. Nas. Na pinu mom. Jebem ti familiju, imamo sad i lijevu i desnu stranu. Bacio smoke ovdje, ali prošao je desno. Hitan. Hitan, dva puta. Moj pin. Aha! De, de, diži neko ako može. Ajdeš, ne može, ne može, ne može, ne može, teško. Ne može, zvonu. Ne može, ne može, probat ću ja tebi doći. Al... Teško. E, a, imaš gore, imaš gore, iznad, iznad, ajdeš lika imaš. Aj, ajdeš, zna tebe tu. Eto. Jo, jebote te, Tito, te jebo. To umri sam, to gade, bravo konju ja. Nek si umro, jebem te usta. Predobar game. Koliko ukupno, možda 15-ak? Pa ja 6, ja 6 imam na kraju. Čekaj, čekaj. Samko otišao izgleda, Samko. Neće još igrat. Buraz, jes tu, Buraz. Jesam. A evo, povozim. Sam kaj da odgraje jedno mjesto, mene bogate. Ja izašu iz igrice i davno. Ej, jebe, držav. Ja moram pišat pod hit. Pa hajde, čekat ću. Dajte mi delaya pola minuti. Aj, aj. Ko da je kanader? Evo, ja ću redat. Jel gotov live? Nije, nije. Dva sata već streamamo. Ono gledamo naj... Parazit. Valja. Ono, se nije... Nije si još kako ta zakovala. Joj, dobre partije, sinko, dragi. Kako ste završili? A četvrti je onaj... Što je meni error? Ja sam izgleda sad celo uslučan. Haj redite svi. Nemoš kad ni Irish. A niz, dobro je.
Jesi. Jesam pa. Sad ćemo morat čekat, daj še, tijel ne tijel. Ne znam što... Daj ljudi, nešto pište dok čekamo. Ne znam što prekidaš. Da će je pisat izginli korasa. Falila nam je samkina sačma ovdje. Falio vam samko da popije koji metak u mjesto vam. Ma ne mogu da veruvam, Rane. Ko kad nija kavera, štaš? Ne možeš bi livat, a? Ajde, Irish Kanaderu. Mogli su ga komotno zvat da gasi gore onaj požar kod Tuzli. Vidi pa burazna se, tamo smrze na balkonu. Kod mene ću ubra na balkonu. Kod mene si ti, hajde Irish dragi, hoće li danas? A šteta što ovo ne bi chicken jemo, majko. Šteta. Fini kilova je bilo. Hajde, klikaj, ready. Nekako smo cancelovali, ne znam nijakako. Šteta na kje partije, ha, Irš. Šteta, brate, katastrofa. Zona na zezdanu, kaj mama lepi. A dobro, nismo mogli ni očekiva da nam baci treću za redom. Nismo mi te na fakeba. To samo može protivničkim ekipama baciti. Nama teško. A ne znam šta na zona nije igrala, mislim da nije imao više niko kilova od nas. Imali kilove, imali sve živo. Čuva, koliko ti na kraju imali? Dobro, nisam imao opreme. Tri ili četiri? Tri. Šest, tri, znači 15 kilova. U mene je bila kaciga kečina. Napola i Vesta trice, kaciga trica, napola i Vesta trica, mamečki s rovokana, mislim ostalo je... Ma ja imao dvicu, loše sve. Ajde da vidimo sad. Fakat mi je žao, ale... Će li biti bolje? Gdje smo ono, po činki skočili, jel? Uje, svijetlo, ubi mi oči. I riješili po činki i odšli na brdo. Riješili po činki, riješili kogod je krenuo na brdo i... Na kraju nas ljudi zbrda zeznu. Ma ja napravio grešku, ondje nije zona ni krenula, ja izvirivo bez zir. Još sam dole hito jednog, dva put ga karom potrefio. Pa ja njeg i gađu, ti govoriš hitan, ja stao gađu, njeg i rokni me lik. Ali bože moj, šta bi? Idemo dalje. Idemo dalje do chicken medalje. Ništa, odsvirat ćemo tu, idemo dalje do chicken medalje možda. Možda osvojimo, a? Pa ja, ako odsviramo i otpjevamo to, ko zna. Ništa, probat ćemo. Sam ko tražna melodija. Idemo dalje... Dva tima s nama.
Ko zoba? Čubra. Ja. Go, go, go. Varum. Zgladan. Tebe sevap izgleda na hran, Čubra. Nije jedin, ba stalno. Pa znamo mi to. Ajš, nemoj se sad, sad tu i kan da te sevap na hran, čovječ. N24 ima, ali nije ništa što puca blizu. Mogu ti ja dat vektora. Evo ti UMP gore. Evo našao sam onu... Ako možeš dat municije samo za pištolja na škorpion. Pa. Ko otvor vrata? UMP ja. Gore, jel? Mhm. Ajde otić po UMP, ne vezi. Aj, aj. Hoću mama sljedeću. Ajmo. Čekaj da uzmem UMP-va. Na kojem je dijel? Lijevo. Ima li gdje onog rusačića? Ne, evo ja sam sve pokupio što se može, imam ja rusak, hajmo. Hajmo. O, baš mi je vrata, dao. Vrata, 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 vrata. Je li jedan bio ili ih ima još? Ne znam, ja jednog ubio. Ali imao sam pištolj. Ah, bit će Rajko dok nađe inspiracije. Ja sam i vidio da je sletio jedan tu, jel odmah poginu? Jest. Jest. Nije noka. Nije. A nije, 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 nije noka. Mislim, nije poginu. Nije liko je pored. Iznad. Jel na nos šta izašla? Navuku sam stepija. Bos si godu. Ima li to scope kakav? Imam ja tricu. Ništa scope. Jel je koristiš ili? Koristim na M24. Ah, imamo istu pušku, dobro. Op, op, zgrada do. Gdje su uljo? Drugi sprat lijevo. Ovo je bilo u duetu. Ko je još kino? Ja. Hoćemo ići. Hajmo dalje, hajmo dalje. Napadaj. Dobre. Ulazi. Ulazi, ulazi, ulazi brzo. Znači, gore pa... Desno. Ajde čuvru jebem. Evo ga, hodaju, hodaju. Dvoje. Trojica, ne. Trojica. Trojica. Nokran, još jedan. Bješ dole se čuvru. Ide, ide, ide. Ubi nas, Fred, dok ti iskočiš od ozgu. Ej jeboga ti. Eto buraza, backup. On je backup plan. Idi gore, bar dižu se. Bacim bombu. Krenuo čovjek leđima od dna. I čovjek mu došao s leđa. Ova ginete ko grlice. Jo, jo, jo. A moj buraz ima inače rašova. Pa ja. Razrađen, dobar. Vidim vama, jes. Pa jes, brat. Se, on raša unazad, brat. On skupa. Nema šta skupa zgrada na zgradu. Svanko, je li izašao video? Stavio ja super u 12. Mm-hmm. I što je to najavio, onda sam oficijalno na stream. Trebao se ja rane ljudima, znači, haj najavi sad, nemoj bi pakaš. Hajde. Znači, ako bude 1000 lajkova, bit će video u 12 sutra. Aha. Koliko je 1000? 1000. Jel ti malo? Ine debe, ine debe. Biće video sutra u 12, pa eto, ko bude htio gledati. I dajte ljudi ba, ko gleda ovo, uključite sebi ono zvonce ba. Ja nek vam dođe obavijest kad video iz... Ovi 11. To nije bilo prije. Uključilo. To nije bilo prije, uključite zvonce malo. Sutra video u 12. Pa eto. Evo sam najavio ko nuni. Pa što da najavim ko vojaž je bot.
Eko, vojaš, ko vojaš, najavi. Najavi ko baka praščića. Kako ona nova, kako ona nova. Oh, nova akaunta. To, ajla. E, hajde nek ljudi biraju, gdje ćemo. Dobro, Fato, to smo skontali da je do tvog, onaj, mobitela. Čekaj, ali idemo mi na ovo ili čekamo da ljudi izaberu? Ma hajmo na školu, nema ljudi. Nema ljudi, ništa, nema nikakvi. Nema nikakvi, gotovo. Nema. Odo ja vrijeme za dorčak. Kakav volan dorčak? Pa sad jedeš pa jedeš u 12 ručak i u 6 večera. Ja. Ko čubre je to malo drugačije. Čubre jede u 1, u 2, u 3, u 4, u 5, u 6, u 7, u 8, u 9, u 9 i 10. 10, 11, ne, i tako dalje. Ne, ne, ne. Čubre jede kad ja upalim live. Tad mu je najdraži. Amidje i Driza. Pa nije puno, šta? 1, 2, aaa. Na našu nije niko sletio, meščini, a ni ja. Dobro je, jesam. Aha, oh shit. Ote vamo na cikle. Ote na cikle vamo. Da vam ja zadam. O vam. Imal, iđe. Ej, auto prišla našo. Pa mora on prić. Mal, go. Evo te patak, ne piše 300. Pa ajde. Pa ajde. Evo ti odmah freestyle. Pa mora ti dat, mislim, ja nijem ništa drugo. Ko je radio? Termine. Dobro. Oda. Ko ovo ovo auto? Ma neko trola. Da izlazim lejpucam. Ja nemam čim pucat više. Eto, nako ga je neko. A čega? VSS-om noku. Ljudi, ja nemam više ni municije ni ničeg. Maliko hila. Programir je rašu. Koliko ja vidim. Imam ovdje čovjek, imam ovdje čovjek. U maloj, srednjoj, prvo ima... Hermin, evo ti bandaže. Pa hajde, hajde Sigma. Pa nemam pojma, pa u kampu. Imaju likovi tu. Imaju. Čuljka, imaju. Ja imam 9 metaka i 7 u šanžiru. Ja nemam ništa, pa imam 7 metaka. Evo ti, spora MK, evo ti spora MK, dođe li. Čekaj, evo izlutat ću ovog. Hvala, imam taktikal, to je to. Hoćemo li dalje? Hajde. Hajde, žeta, sporajem. Dole. E, pucat će nas. Djemka. E, jem. Šta je? Pa ne uzijem. Eto ga. Mohica! Što mene, jebati? Uletio si. Ja nokuo frere i uletio si. Koga ko sad puca? Puca? Stani. Razbio neko. Buraz raša, napokon. Ima čovjek. Mrtav. Stani, buraz. Malo puške je normalno, i malo heala. Diš ću uvr, malo. Neće. 45 is, ali bili kakvi. Mogu, daću ti ja, evo ti ovde. Evo 30, evo imam. Polkupio, bravo. Hvala ti. Malo heala, iko. Imam ja first aid. Imam ja 5 bandaža. Pa bio ću programir, šta su... Evo first aid, kome treba. Da. Sulje, evo dole.
Ima neku sedmica, slučajno. Imam ne. Samo 10 za kalaš. Ne. Evo devetki. 6 komada bačeno. Op mene neko. Škola. Hoćemo li sljedeću? Ma hajm. Ovo na škola rok. To sulj. Ovo nije lutano izgleda. Sedmica, može, petica isto. Ja imam samo MP ljudi. Vamo chickpedima ako hoće. Ja imam kalaš evo sad. Evo dobio sam spodujem. Opet. Je li realno da se frajer javi, vrate, na sliku na Instagramu i pita koji je film? Pa, ja mislim da jest jer se upravo javio. Znači, frajer pita ime filma, brate, na... Joj, jebote, život. Hoš mu odgovorit? Pa odgovorio sam, brate. Googlao sam u film i našao sam u film i rekao... Trebao si mene pitat. Ovo, jesam ja, je lutano. Jel to ono, onaj... Stvar nije... Ma race to Witch Mountain. Ma ja, Witch Mountain. Mislio sam onaj da je Journey to the Center of the Earth, ali to je drugi. Idete vam. Idemo. Idem ja na srednju. Dole zbil ljudi, pazite. Ko razbi? Ermin je razbio kod mene. Nije, ima neko u ovoj gore zgradi iznad. Koja je iznad? Kod mene neko. No can. Još ima. Prilazim. Iznad zgrada. Bravo. Kod mene lik, u sobi kod mene lik. Ubit će me, jebim li ti svu familiju, Halil Bey. Mene skoro ubi, jebem li maj. Jes nokan? Gotovo, mrtav su. Suljo, dragi, četiri takt kala si imao. A, brate, kupio sve živo. Znači, ili realno daš četiri takt kala imao? Koliko ti imaš petica, čuj? Daj malo, neđe, sam zvrata neko. Eto. Hvala. Eto vam čovjek, prilazi gore. Gdje? Eto ga lijevo tu. Kako nije pao? Bježi čuvro, malo. Zauzeli se ljudi lutom, eto ga gore ar škrinu. Nisam ga vidio. Odakle su ovih sad došli? Sa školu. Ej jebik. Dvojica. 3 kila. Pa dobro, nije loša partija bila. Jel to za večeras streame, ha? Aj gaz. Pa eto, to je to. To je bilo onda to, ljudi, vidimo se. Ozdrca. Za večeras mislim da smo svima priko glavi. Pusti odjavnu špicu. Evo pušćana je odjavna špica, evo puštamo i GTF hit. I evo ga, čeka, evo ga. I mutaj se. Samo dok počne. Neće da mi počne, ali... Oh my god. Uleti nešto. Evo ga. Lako noć svima uz hit GTF-a. Uz
Denisinova uzbudljiva priča o jednom starcu i četiri mladića. Osnovali nedavno gaming team Fukare, trebaju im lajkovi jer lajkovi su pare. Odlučili prestat kukat na to, stavi tačku, probat nešto novo, neće za Njemačku. Veoma su Schwartz prstišćara paviri, ali uz vašu pomoć mogu početi da se širi. Gaming team Fukare, ne lajkovi su pare. Ne znam, mislim, skonto još uvijek smo live.